Evo, svi pišu ga, svi ti pišu daj Rimca, daj Rimac. Šta je to Rimac? Hvala ona. Da. Od Rekao sam, mate Rimac! Ko gledaš stream, ne gledaš zato što sad bojite kurac, sad si zbogati. Daj zovi meni Čaleta da nas provozaš u Hrvatsku u Rimca, hoćemo da vidimo kakva su kola. Ne možeš tako bezobrazno. Ajde ovo. A neće nas da vozi. Troši gorivo na nas. Pa ne troši struju. Da ne ide na gorivo. Dobre, vega. Koncept tu. Rimac. Ovo hoće da vide ljudi kako, tvoja reakcija kako ovo ubrzava. Slušajte, uživo da ga vozim, mogo bi. Daj gas, daj gas. Daj gas, daj gas. Ovo nije normalno. Pa da ideš u krivine sad. Ha? Ideš to krivine. Jebote kako ubrzava! Gde ćeš? Ne. Pa šta je ovo? Koji kurac? Sad. Kako idem brzo? 300. 340. 350 još. 380. Ne kućnica, ne ručna, jebem ti mater. A brate, što se okreće ovako jebote. Gubi kontrolu zato što sam mu isključio traction control, ljudi. Za driftovanje je bolje. Ovo ne možeš da voziš. Da ga pustim. Eto, vati asfalt. Ajmo! Vidi ovaj. To. Dio, kako si lepo letao. Aj sad tu levo. Kočnica. Ideš u kurac. Isekao sam krivinu 1,5 kilometra. Nema šanse, brate. Kako si dobio Rimca? Pa dobio sam onaj kupon za jedan auto pa sam uzeo Rimca. Ti ćeš. Mnogo je zajeban. Pogotovo što ga ne čuješ. Nisi svjestan brzine. To. Aj sad. To. Gas. To! Kako mi izvuko? Aj gas. To sad! Ne, nisam ušao! Ma ne možeš ova kola da uđeš tako! Nema šanse s ovim autom da uđeš ti u krivinu tako. Pogotovo ne sa 300 i nešto, brate. Je ovo realno ono brzine? Da, ovo ti bre da imaju partnerstvo sa svakom automobilskom kućom, Forza. Zato i mogu da koriste prava kola. A dobro što se ovo cepa da ne preture se. To. Čale, drvoseča sve šume pocepao sa ova kola, Dobro. Ali sad, daj da vidiš samo još nešto, ukoči se skroz, stani u mjesto. Izvini, brate. Stani u mjesto. Ukoči skroz. Okreni se ovam na put, ka putu. Izađi tamo. I vozi sad full gas u rikverc. Me jebeš. Viš koliko ide u rikverc. A čekaj, mora se lepo krenuti. Ovo je BMW neki. Čekaj da istaram na pravac, bro.
Što se ne čuje auto, električni? Aj sad tu. Dajmo gas. Što je ovo jebe? Aj sad rikać. Ovo, 120, 130, 200. 200 rikać! Pičku matru. Da još neka kola ti da. Ne, ovo su baš zajeban. Čekaj, ja nisam nikad probao sa traction controller. Ujebote, ali vuču. Ha? Dosta zove. Pozdrav, aj probaj karavan da vidim kako